tradicija već, ako se može govoriti o tradiciji, na tek trećem izdanju festivala, ali evo, treće izdanje, treća tribina. Sve to lepo, gledamo filmove, zezamo se tamo u Klanici i sve to, ali ja volim da imamo makar neki prateći program ove vrste gde ćemo sa adekvatnim gostima da popričamo na neku temu. Prve godine smo pričali o tradiciji srpskog horora, o leptirici, imali smo tad goste iz Rumunije, pričali smo malo kako je kod njih i tako dalje. Prošle godine smo ovde pričali sa Dejanom Zečevićem koji je bio gost. Znači, bio je i Bekvalac i prošle godine, bio je Mikila Kobrija, pričali smo znači o tete sindromu i tako, opet o toj domaćoj priči. I evo, drago mi je da i ove godine imamo domaću priču vezanu za horor, dakle, domaćeg gosta Luku Bursaća, evo, njega vam pre svega predstavljam, reditelja filma Videoteka koji se prikazuje večeras u Klanici. To je tvoj, kako biš, drugi dugometražni, je li tako? Drugi. Jeste, da. Mislim, ti imaš srednje metražne, imaš kratke, sad je to malo teško možda klasifikovati. Da. Mislim, nije teško, ima to, ali... Ok, vidim i ti se premišljaš da biš drugi. Pa ta tmina je, ne znam da li si ispratio, onako malo sporni. Pa ona je nešto 50-ak minuta. Ona je zapravo 60, ulazi u taj format dugog metra, ali... Ali nema 62. Ali nema 62 i ovaj delom je FDU finansirao, to je bio moj diplomski film, pa kao... Dobro. Mislim da budžetske odrednice, barem u mom slučaju, određuju da li nešto kao... Evo tako? Da, dugometražno ili ne. Dobro. Jer je, ne znam, za tminu bilo par hiljada evra, tako da je to onako jedan indie studijenski projekat koji je prerastao svoj okvir. Ali da, upada u taj format, barem što se tiče trajanja. U svakom slučaju, tvoj film... čiju, evo ovde, VHS kasetu. Čekaj, ovo fazon ili stvarno... To je stvarno VHS. Znači, sad mi... ovo ko ima video, ubaci ovo, da. Može tvoj film, je li tako? Može, znači, da. Znači, nije samo prop, što se kaže. Nije, ne, i ja moram da kažem da ne znam šta je bilo pre nego što smo je presnimili, tako da na sobstvenu možda je Bekvalčev neki projekat. Samo neki home video, a možda i... Ne znamo, ne znamo. Okay. Možda je čak i rodbina u pitanju. To super, ovo nisam držao u rukama. Malo se već izlizalo od upotrebe, to je... Da, teli smo da budemo ono real do kraja. Da. Čekaj, a broj... Broj je neki. Super. Radi, probao sam, tako da, znaš, ovo imam video. Ovde sa nama i Miško Jančić, vlasnik videokluba MB. Bivši. Nisi ti bivši, ti si sa nama. Da. A videoklub je, nije ni on bivši, živi u našim sećanjima i tako dalje. I tu je Nenad Bekvalac, dakle, autor Šok koridora, poznavalac filma, film fanatik, dakle, ovde u svojstvu isto osobe koja ima ličnog iskustva vezanog za rane dane piraterije, kako VHS, tako i internet, čega ćemo se takođe dotaći, volim da raširim temu i na taj prelazni period između VHS-a i DVX-a i DVD-a. Pa ajde da nekom hronologijom krenemo, ne samo od najstarijeg, nego i to, od videoklubova i priče o tome. Miško, ti si stvarno veteran, evo sad si nam u ovom predrazgovoru kazao da si ti 87. otvorio tvoj videoklub MB. Reci mi kako si ti došao u tu vrstu delatnosti? Dobro, recimo da, pre svega, po pitanju ljubav, kao ljubitelj filma. Znači, prvo sam bio gledalac, kao tinejdžer, kao srednjoškolac, na fakultetu. Samo glasni moj, iako ima mikrofon, ako može. Znači, prvo kao gledalac i ljubitelj filmova. Međutim, kad su se pojavili prvi videorekorderi, znači, kod nas u Nišu, to je recimo bila 81. Ja sam bio jedan od dvojica posljednika videorekordera. Znači, nas dvojica smo bili. Ko je bio drugi? Bio je Boka, budući vlasnik isto kluba MB, ali smo se podelili na dva. Znači, on je imao jedan videorekorder, ja sam imao drugi. Kako ste ih uopšte nabavili? Znači, to nije bilo upravo... Ja sam seo na voz, otišao do Minhena, kupio videorekorder i vratio se. Zbog toga si išao ciljeno? Samo više puta.
Da, čekaj, to znači da nisi imao nigde bliže, pa ne znam. Nije mogla da se kupi, kod nas u radnjama nije mogla da se kupi, nije postojalo proizvod video rekorder da kupiš u prodavnici. Znači, to je bio sistem, ode se do Minhena, kupiš... Sećaš li se, sigurno se sećaš, koliko je to koštalo tada? 2000 maraka. 2000 maraka. Dobro. I to si kupio tada za svoje potrebe? Za svoje potrebe, da svoje potrebe, ali šta gledati na tom videorekorderu? Pročitaš oglas neko, u Jugoslaviji, znači staroj, iz Beograda, nudi film na VHS kaseti da ti pošale i tako dalje. To je vjerojatno bio presnimak. Presnimak, naravno, sa originala, prvi presnimak sa originala. I onda sam ja nabavio prvi tih. A čini ti si s tim video mogao da snimaš sa televizije? Ne, u tom momentu još uvek ne. Nisam uspeo da napravim sistem, znači ono kablovi i tako dalje. U tom, pričam o tom prvom nekom, naravno je posle toga to postalo alternativ. I onda ti prvi par filmova su nabavljeni tako poštom, neko je poslao, ali to su bili filmovi bez prevoda. Znači ti rekli su originalni. I šta onda? Saznam ja za komšiju, kolegu, šta god, koji takođe ima videorekorder i da on takođe nabavlja filmove, ono što mi sad ne bi jedan od drugoga se izmenjali te i onda ovaj film. I onda smo napravili sistem, znači sa bar rekordera kablovima, sa jedan na drugi, kontrola na jednom televizoru i taj presnimak se prvi pravio, presnimak od presnimaka. To je znači prva faza. Koja je to godina? 82. A koji to sistem je? To bio već pal sekam? Upravo to. Sistem, postojale su nekoliko sistema. Postojale sistem 2000, koji ja nisam koristio. Aktivni su bili beta i VHS. Oni su se klali za primat u svetu, VHS je pobedio, iako je beta bio kvalitetniji, po meni slika je bila kvalitetnija na beta sistemu. A je se traka isto tako mrsila kao na VHS-u? Uvijek je postojala mogućnost, kažem, ali... Tracking i te stvari. Sve je to postojalo na automatski. Umrsi se traka, otvara se, vadi se, popravlja, lepi. Sve je to prošlo. Kažem, taj prvi deo presnimavanja sa jednog rekordera na drugi, bez prevoda. A onda su se pojavili, isto na oglasima, ponuda film sa prevodom. Ali kakav prevod? Znači, prevod gde je čovek koliko sam otišao prvi put u Beogradu, znači u svojoj kući, imao je sistem da stavi, da pušta na jednom ekranu film, a ispred toga da postavi ovako traku, ne, providnu foliju na kojima je već unapred ispisan titul. I onda snima kamerom, znači, sliku koja ide ovako, a neko pomera titul i tako. Čoveč! A ja imam te snimke, ne sećam se da li še. Mislim, to je ono, mutna slova i tako dalje, mutna slika. To su početci. Da. Ja me verujete, to je prvo. A onda se naravno, izvini, što sam... Iza toga se pojavljaju, znači, kvalitetni prevodi sa Genlockom, sa kompjuterima i tako dalje, gde se obacuju, miksuje slika sa titlom koji je na kompjuteru i tako dalje. Če, i koliko se to brzo pojavlja, ta kompjuterska operacija? Pa može za sledeće godine, već sledeće. To je ipak bili sluše primitivno, znači... Da. Ali... Kakve sledeće, znači koja? Nemaš drugo i gledaš to. Hoće da gledaš hit, pa znači da gledaš hit na televiziji, ga nemaš. Da. I neko ti pomera celofan neki ispred ekrana. Funkcioniše. Tako da je, to su početci. Da. Ali kad krećeš s tim kao biznis? Dakle, ne kao filmofil za svoju? Odmah iznad toga biznisa. Pomenuo sam ti tog mog prijatelja Boku, koji je imao rekorder. I onda sam se mi dogovorili kako mi presnimali mi sebe, zašto ne bi presnimali za nekog drugog cijela Jugoslavije. Znači to što smo mi napravili i nabavili taj film sa prevodom, kvalitetnim prevodom, tako da, što sad ne bi, on ima rekorder, ja imam rekorder, što ne bi presnimali i poslali nekom u Ljubljani taj gotovi snimak sa prevodom. To je onda postao biznis. Pošto smo slali na oglasu i u video, Da.
koji je bio, mislim, stalni oglas sam imao i tako dalje. Znači, neko iz Ljubljane naruči, pošalje mi se gotov snimak, uplati poduzeće, to je bio prvi biznis. A video klub izdavanja kaseta 87. prvi. A reci mi ta nabavka, to iz Beograda, je li to ova ekipa, Zvinko i to ili... To je prilike ta ekipa, znači ovo je M Export Import ili zvao se samo M. Zvonko se zvao Zvinko, jer sam Zvonko Dolević. I treći je bio ove Plavšići, First Production. Trojice su ovako. Čekaj, znači Zvonko... Tako. Ne, daj mi samo pune... Zvonko Đorđević, vlasnik Takvuda, kasnije produkcije Takvuda. Kako mu se zvao Zvinko? Da. Kako mu se zvao Zvinko? Zvinko. Zvao se Zvinko, video klub se zvao Zvinko. Da, da, se zvao Zvonko. Znači, zajem je ovaj, kako si rekao, Đorđević? M. Da li je? M za Vinko. Ne, M Export Import je prvi naziv za kasnije ovaj, što je, kad se zvaše... Da isto nam mnogo nešto. Kako? Metrofilm, da je. Metrofilm. Znači, to je ko je stavio za toga? Moj? Ko je stavio za toga? Pa on je, ja sam ga zvao Miško, kako se zvaše. Mislim da je Miklas Mišković ili tako nešto, nemoj sad se setim. Uf, prezim. Ali evo je prvi kuk. Znači, da on je tamo negdje na Dedinju imao kuću, ženu Francuskinju, i to je bila veza da mu je ona nabavljala filmove, a on je nama pravio master, znači film, original, on baci prevod i meni prodaje master, koji ja postao u videoklubu umnožavam. Da. Jesi ti bio prvi videoklub u Nišu, je neko otvorio preko? Pa ja mislim da sam bio prvi. Kako bi se medijali? Medijana je verovatno isto među prvim. Nije, malo kasnije, ali ja kažem, prvi zato što su nas dvojica bili zajedno prvi i odmah se posle kratkog vremena odlučio da svaki ima svoj. Prijateljski ste razvojili. Nastavili smo da presnimavamo i tako dalje, sve je okej. Ali, znači... A kako... To je MB, zato je Miško Boka, to je MB. Da, da, zato što to nisu tvoje inicijale, što ste spojili vaše dva ime. Okej, pošto ipak ovo u okviru horror festivala mene zanima, dakle, horor je specifičan žanr zbog toga što on u ovim našim krajevima nikad nije bio nešto mnogo od strane mainstreama, uključujući tu televiziju, uključujući tu bioskopsku distribuciju, uključujući uopšte dostupnost. Malo je bilo, znači to na televiziji Beograd, to godišnje ako puste 3 horora, 4, i to računujući klasike tipa Kvajdan i ne znam, Polanskog ili tako nešto. Pusti nešto ovako, malo više, to nema šanse. Bioskop isto, tek 80-ih, možda u sredinom, u drugoj polovini, malo jače, ali sve jedno malo. Tako da je videoklub bio upravo za ljubitelje ne samo horor, uopšte kultnih, ekscentričnih, drugačijih naslova, undergrounda, B produkcije, C produkcije. Videoklub je bio mek, to je bilo mesto da se dođe do neče gređe, znači ako hoćeš. Ne sad Hičkoka i Polanskog, nego hoćeš, ne znam, u to vreme i Kronenberga i Dario Argenta i šta god. Pa mi reci, u tim najranijim godinama, znači od 87. 8. kad si ti krenuo, koliko je horor bio popularan kod tebe u drugu? Odmah je bio popularan, a mogu ti reći, ja sam pomenuo prva dva, tri filma koje sam presnimio. Jedan od njih je bio horor, znači onaj iz serijala Kožno lice, šta je, kako se znači. A, Texas Chainsaw Massacre. E, da. Ali vratno drugi, jer prvi nisi. Ne znam, ja mislim, prvi. Nisi ti imao prvog, ako se. Prvi bez prevoda pričam, pazi, podelim. Prvi bez prevoda, nije on bio u videoklubu, ja ti kažem, prvi sam ga presnimao, prvi film koji sam presnimio je on. Na 16-ici, viš koji je imao na 16-ici. Ne, pazi, 87. je drugi deo izašao, tako da je meni verovatnije da si ti dvojku imao, ali ne bi. Ja ti ne pričam 87. ja ti pričam 82. Aha, evo, ne drugi. Pričam ti, tada sam se bavio presnimavanjem sa kasetom, neka se ti naručio film, Kožno lice ga ja zovem, tako ne bitno, koji mi je došao i ja sam presnimio svom kolegi Boki, znači, među prva 3-4 filma je bio taj Boki. A 82. Ja sam poginuo da dođem na tog filma, ali ja sam NTSC dobio od Nemečeka, pa sam poginuo da nađem da mi neko sa NTSC-a prebaci na PAL da mogu da ga pogledam. Možda im je bilo problem... I to 90... Ko je? 4? To je možda bio baš tehnički problem što je on bio na beta kaseti sa pogledam.
a ja sam znači tada morao već da kupim i beta da bi presnimao i tako da ti ne pričam. Da. Ok, znači horori, koji su ti bili hitovi, koliko su bili traženi horori, kako je to išlo? Pa među najtraženiji, znači uvek je bila posebna publika koja dođe da gleda novi horor. To moramo, pre svega serijali, možda je što sa... Peta, 13. Da, peta, 13. definitivno. Dobro. Carpenter je bio klasik opir, pa mislim dobro, ok. Bilo je da gledam Osvorića. Ovo što se meni sviđa, mislim, i način snimanja i pristup. I čekaj, a reci mi, znači, tvoj glavni izvor je bio iz Beograda. Nisi imao neku svoju ličnu vezu s inostranstvom? Ne, ja nisam znači Beograd. Da preko nekog, ne znam, dobiješ iz Beograda. Dobro. Ali ti si bio prva stanica u Nišu, preko koje onda to je zajedno. Dobro. A čekaj, reci mi, MB Plus, šta je to? Pa to je, upravo to kažete, mi smo bili, znači MB, kad smo bili dvojica, a kad smo se razvojili, ja sam MB Plus, on je, ne znam šta, da li on ostao, ili sam ostao MB, a ja sam MB Plus. Da bi se razlikovali zbog APR-a. Da, dobro. Luka, ti, kako već, to si 90. godina? Ja, baš sam teo da kažem, ja se ne sjećam. Mi sad pričamo o stvarima pre tvojeg rođenja. Nema veze, ali preferiš. Baš sam razmišljao da li si ti uhvatio uopšte ti kad si u to neke tineđerske godine ušao u VHS-u, već bio u zamiranju. Koje je tvoje iskustvo sa VHS-om? Ti gledao si? Jesam, da. Uveliko, pa baš sam teo da se nadovežem. Prvo, mnogo me zanima da li uopšte postojao neka mreža distributorska u to vreme preko koje si ti mogao legalno zapravo da dobiješ te nazove. Pa ti ovi koji su mi nudili te, da kažem, piratske snimke, pre svega, oni su napravili prve... E pa to je ta tanka linija. A su u jednom momentu nas tamo otvorili kuće koje počeli da izdaju... Pa ne, od zvonko. Ne, to mogu ja, mislim, da odgovorim na to, jer većina tih stvari je išlo i preko tih. Dobavljali su iz inostranstva, a što se tiče novih filmova, oni su dobavljali u Beogradu iz Bugarske. To je čovek koji je posle osnovu Milenijum kuću gde snimaju Bugarske i sve ostalo. I on je bio glavni distributor zapravo za ceo Balkan i kada je došlo tih početak 90-ih, kada je, ajde da kažeš, Balkan bio na meti i distributera i svega, oni su došli i ponudili su njemu prvo dole u Bugarskoj, slušaj, reko, okej, ti si ono, radio si šta si radio, bit će ti sve oprošteno, ako hoćeš da nastaviš dalje da radiš, prebaci u legalnu firmu, distribucija se ostalo, tako su ponudili i Zvinku, koji je napravio tak, kao prvo onim videokasetama, Export-Import, šta je bilo još tu u First Production, i bio je Vans, to je vlasnik Vansa, je bio vlasnik videokluba LAL. I onda su oni automatski prešli u to legalno, kao da kažeš. Ali govorimo vjerojatno o 91. To je 91. Jer ja se sećam, bila je ona velika seča, ti ću se, Miško, sigurno toga sećati. Meni je to bio pakao, znači ono, odjednom prelazimo na legalno, zabrana, nema više, ovo se krije ispod tezge ili se u mnogim slučajima briše, prodaje, zatvaraju se neki klubovi. Pakao. I onda stižu originali, a na originalu neka Š produkcija, znači nešto najjeftinije što su kupovali vratno u paketu, ono 100 filma, daj šta daj, 100 filma za 100 dolara. Bio onaj Carpenter, je bio onaj horor koji je bio upravo, to je tih prvih 10 koji su izdali. Većina horora su neki za koje ja ni tada nisam znao, ni umeđu vremenu, to su popu neki Epitaf, ako se sećaš, onaj Luther the Geek, koji čak i nije nešto ubi Bože, mislim, u odnosu na to šta izlaze. Ovo ću da kažem, znači, bio je pako, ti si naviko, dolaze ti relativno novi filmovi, sve to i stari i klasici, odjednom cap nema, i onda samo Luther the Geek i Epitaf. A bilo je to, bilo je klubova, ja mislim, do sredine 90-ih koji si mogo da nadiš sve i slaviti. Prvo, kažem, bilo je ispod tezge, ali to sad na strah, nemaš to bogatstvo izbora. Okej, ja sam najviše težio Mišku, ali ipak kružim, tražim, nema baš ni on sve, ili nešto presnimi, ili nema na lageru, idemo ovamo, idemo namo, tražim i onda cap cap zatvaraju se. E, nismo supozle granije, šta ti kažeš. Da, ajde kad reče to upoznavanje
Ti si isto imao tu sreću da ti je otac radio u inostranstvu i, ti si putovao nešto. Jeste, ja sam putovao, ne, moj prvi susret sa VHS kasetama i sa originalima. Sa originalima, ovaj, drugar koji je išao sa mnom u razliku, koji je sedeo pored mene, njegov otac, sad sam zaboravio, čovjek se preziva Đorđević, on je čovjek koji je prevodio, zapravo Hugo Prata ovde je prevodio, ovaj, to je Stripove. Toto Malteza, prevodio prvi, i čovjek je putovao stalno za London. I tu negde u tom periodu ovaj, o kome se pričao 80%, on je doneo, prvo je doneo Betu i posle toga VHS. Pošto je putovao za London... Govoriš o videu. O videu. Više puta godišnje je putovao za London i on je donosio, ja se sećam, čim su izašli recimo na Beti ili na VHS-u, Star Wars, nešto od Carpentera, njegove ćale to donosio. Ko, sećaš i mene? Ime to. Đorđević se preziva, mislim, njegov sin zove Igor, koji se ne zaboravio se kako mu se zove otac, ali on je prevodio Korto Malteza. Bog toga to je posle kada je komuna kad je izdala posle neki nastavak, moj drugar je preveo jedan strip zbog oca, ali i bavio se crtanje stripova, ali odustao toga umeđu vremenu, ovaj, taj moj drugar. Ali, ovaj, seća se, mi smo dolazili kod njega i onda smo gledali, ne znam, Star Wars, pa onda Carpentera nekog, pa neki još neki SF, neki horror, njegov ćale to je donosio i to smo organizovali tako. Ja sam došao tek u masovnu kontakt sa VHS-om, 87. sam otišao u Libiju, pošto mi otac radio u Libiji i to neko naselje gde su živeli stranci i ovoj velike te zgrade, bilo je njih 5-6 koji su bili električari. I velike porodice tamo u Libiji, ima ih gomila, imaju po 10 tih ono VHS-ova, imaju čak i neke duple, mogu se presnimavaš na jednom, to nigde nije bilo u Evropi, to je bilo specijalno pravljeno za arapsko tržište. I ovaj... Šta je? Dupli VHS, da. Znači ovako, znači mogu se biti imaš na jednom, znači mislim to je... Nisi morao da spajaš. Ne, nisi morao da spajaš, mislim to je bilo, ne, ovolike mašine, to je nenormalno bilo veliko. I sad ovaj, ne znam, pokvari se, on popravi i uvek ostave jedan toj porodici i onda su im dovlačili bukvalno ovaj, ono, u džakovima te VHS kasete. I onda smo se za 5 dana u nedelji, bilo njih 4 koji su imali video rekorderi gomilu kasete, onda svaki dan smo se premeškali, kao klinci bio sam 3,5 meseca tamo, znači bukvalno svaki dan 3,5 meseca, kod jednog se gleda par filmova, pa sutran kod drugog, i to su uglavnom bili horori. Znači, to je bio, ovaj, sećam se, i Sam Raimi, i Carpenter, i sve iz Amerike, ali najviše bili Italijanci, znači to je bilo nenormalno. I to je bilo sve ili sa italijanskim, sa engleskim titlom, ili na engleskom. To je bilo namenjeno strancima, to nema veze. Da, što nema veze sa ovo. Ono, a 87. Znači, to su bile uncut verzije. Da, to su bile uncut verzije. A šta Italijani? 90. neke ili ono čao? Ne, 70. 80. znači to je sve. Oni su imali tamo, poprilično si mogu radnje da kupiš u Libiji, to su imali nekim mestima. Pa si ti presnimao nešto, si imao na VHS-u? Pa ne, nisam, nego 87. kad sam se vratio iz Libije, molio sam oca kao molite kupi mi kao ovo i to. E sad, tadašnji ljudi koji su radili u inostranstvu, nije bilo ovako, stvari, nije bilo uopšte mnogo prodavnica da si mogu i tada da kupiš kod nas, jer koji bili su jezivo skupi. Međutim, bilo je nekoliko radnji u gradu koji su bile, nisu bili free shopove, to su bili, bili su free shopove gdje su mogli kupuju stranci koji su imali boravišnu dozvolu ovde ili diplomatske pasoše i bili su ljudi koji su radili na stranstvu. Za svake 4 godine moj otac je dobio dozvolu za ovu stvar. To je bio, recimo, svake 4 godine, to je velika dozvola koja ti traje 4 godine, mogu se uvezaš jedan auto, ne znam, uređaj, između ostalog bio video rekorder. Sećam se, neka radnja je bila ispod američke ambasade malo u Beogradu, koja je imala tu ono opremu i seća se neki veliki bio ovaj GVC video rekorder i to sam ono otišao i kupio, nešto je bio ubi Bože skup. I onda sam krenuo da idem po klubovima. S tim što je kod mene bilo, imao sam jedno 3-4 kluba u kraju. I ja sam bukvalno, pošto sam sisao sve što je bilo u bioskopu, to nije bilo šanse. Znači, gledao sam i drame sam gledao, mislim, ono u bioskopu. Čak i drame si gledao. Čak i drame sam gledao, znači sve što je bilo u bioskopu drame sam gledao i onda sam prešao, znači, normalno video klubu. I onda ja dođem i prvo pogledam sve horore, sve SF, i kad nemaš, onda se premestim u drugi klub. Su uvijek razlika ovo nešto. Pa sam tako... Kad dođeš do musicla, onda staneš. I onda sam tako došao do Zvinka. Do Zvinka mi je trebalo jedno 40 minuta peške, pošto je on bio na Zvezdari, morao sam prođe, ja sam bio ispod groblja, on je bio iznad groblja, ja sam morao prođem celo groblje. Kroz celo groblje. Celo groblje sam morao prođem, uvijek sam išao peške do njega i vraćao se.
I onda sam, i onda daš kod njega, pa sam onda odlazio u M, kad sam kod njega sve pogledao, sećam se da bi neka smešna situacija. Čekaj, ti si celog Zvinka absolvirao. Da, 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 to je bilo nevjerovatno. Ja imam, mislim, još uvijek imam kuću da dušujem na jednom tavanu, da držim, imam oko 2500 VHS-ova, mislim, to je... Čovječ, jesi vodio neku evidenciju gledanja, jesi imao neke beležnike? Pa, nisam imao beležnike, ali sam imao sam katalog njihove. Nažalost, ostao mi je negde katalog od videokluba LAV gde sam obeležavao šta sam gledao. Jel to možda čuvaš negde još? Pa, sećam se pre jedno dve godine nešto kad sam premeštao stvari, sećam se da sam ga našao, ali morao bi ponovo da ga pogledam. To bi me zanimao. I to je bilo, znači, bukvalno kad ogledam sve i sad više sam, znači, dosadio sa mojima u Zvinku, sa svojim hororima, znači, ono, svaki nedelju dan dođe ima nešto novo. Pa dobro, onda su oni izbog tebe vjerojatno nabavljali. I u jednom trenutku, pojavio se vjerojatno, to je bilo neka garaža gde je on u kući gde je izdao te VHS-ove. U jednom trenutku pojavio se Zvonko na vratima u nekoj kecelji krvove, skroz se ovako sam satelo, ali sekao neko meso, ne znam šta imam, kaže, imam odličan horor za tebe, rekao, koji, gazda na posle. To se sad sećam, tako da je to bilo to neko ono premeštanje iz videokluba u videoklub i sećam se, bilo je nekoliko, ja sam negde u to vreme, krajem 80-ih, sam gledao Cannibal Holocaust. Aha. Hoćeš da kažeš da i to bilo po tim svincima? Ne, nije bio. Bio je jedan Čaletov kolega koji je radio s njim jedno vreme u Libiji, pa se premestio i radio ovde u Evropi. Živeo je kod nas u kraju i onda mi je stalno nutko neki film koji je navodno kao stvarno, kao jedu ljude, neki snaf i sve ostalo. E sad, tada nije bilo mnogo časopisa, mislim da sam gledao već jedan film Deodatov, na ovom, kad sam bio u Libiji, i možda čak i dva, i on mi donese tu kao kasetu, kao bi da. Već sam tada imao i video rekorder i člep, pa sam presnimao. Pa imao sam 14, 15, tako tešno što ne znam. Za Cannibal Holocaust, pravo. I stavio sam ovako i sad ono kreće, normalno kreće u reditelj, mislim, Deodato, ja sam čoveka posle rekao, kojem to nije dokumentarac, to je igrani film, mislim da ne, nisam mogao da ga ubedim u to. I to se nešto, on je čak to nešto, kako sam ja razumeo, Čavat, on je nešto naplaćivo te neke horore koje je imao na dnju. On je imao videoklub, on je samo imao te neke retke kao gadne stvari koje je naplaćio kao na to kultista, tako da, mislim, ono, u Beogradu se snalazilo. Mislim, uvek si imao nekog novog i ja i ti smo se upoznali preko Gorana Skrobonje i preko... Ne, meni je Dimitrije Vojno dao tvoje ime. Ali u svakom slučaju... Ja sam Dimitrija smarao nešto, tražio sam u filmu, on kaže, nemam ja bog za kakvu kolekciju, tada nije imao, ali kao, evo ti čovjek, onda mi on dao tvoje ime. Dobro, ali ti si dolazio u Skrobonjin klub, već je bilo klubovo... Nisam ja dolazio u Skrobonjin klub, ja sam snabdeo Skrobonjin klub. Već je tad bilo klubovo, bio jedan blizu Ace, zaboravio sam mu ime, koji je radio to pre Skrobonja, to što je radio Skrobonja, zapravo imali su Sky karticu i skidali su direktno sa satelita, to su bili VHS-ovi koji su bili bez ikakvog prevoda, nisu se oni to skupili, ali mogu si da uzimaš serije i to. I samo ću još da kažem, pre nego što su otvorili svoje klubove, M, Zvinko, ne znam koliko, bilo njih četvoro, petoro koji su imali, koji su dobijali iz inostranstva, su donosili, uglavnom su to bile, tada su bile bete. I napravili su jedan video klub u stanu u kome se nalazila poslednja sve tehnike dok se nisi zatvorio. U toj zgradi je bilo. I oni su skupili sve tvoje te kasete, izdavali su zapravo još nista tehnike za presnimavanje, znali su dosta svojih originala, ali sistem je bio, dođeš u ponedeljak, uzmeš kasete i vratiš ih u petak ili uzmeš u petak i vratiš ih u ponedeljak. Tako je funkcionisao jedno vreme. To je prvi zapravo, koliko su mi objasnili da je to prvi klub koji je bio ikada prvo dobro. Godina? Pa to je negde početak 80-ih. Jer tad su, da kažem, rekli su mi da je uglavnom su bile bete. A tada su uglavnom bile bete zastupne. Koje su između ostalog bile stvarno slikonobodnik i nije, mislim, to je razlog zato što televizija, mislim, nemo kažem, relativno skoro, ali najviše se zadržava na tom Betamaxu i tom formatu Beti, kao gde su snimali sve svoje mastere i serije, to još... A koliko brzo je ti kablovi, ta mogućnost snimanja sa televizije
Je li to već kad si ti krenuo sa klubom 80... Odmah, znači, posle tih 5-6 prvih filmova koje sam ja dobio od drugih, došao sam na ideju kad sam sreo čoveka, prijatelja, zašto ne bi između sebe izmenio, a kako da promenimo, nećemo kameru da snimu, nego ćemo da. Kablovi, sedmo i drugi, treće. Da, tad je bio kvalitetan zaista filmski program i imaš kvalitetan i prevod i sve. Da, je, tada je počelo i snimanje sa televizije, naravno, ali šta možeš ti sa televizije da snimiš? Da, horora svakako ne. Ili hit neki da i ne možeš. Da. Dobro, Luka, da dođemo onda na 21. vek ili... Da, 21. Teško da si u 20. ti baš ne... Ili nešto. Jesi, ne dobro, jesam deo. Dobro, mislim da samo ne stvorimo sad predstavu da ste nekakav hororđija naročiti, mislim, ne znam, evo ti se dopadiš, ali zapravo ovo je od tvojih kratkih, srednjih i ta dva dugometražna zapravo jedini koji ima jače elemente horora, ako se ne varam. Ili možda neki od ovih kratkih. Da, za mene je zapravo after party, ako si ga gledao, mnogo veći horor. Dobro, govorimo o žanru, govorimo o žanru. Jest. Mislim, da. U tom smislu, dobar deo srpske kinematografije je horror. Da, dobro. Mislim, ne kažem... Da, kažem da je stilski ili tematski. Ne kažem da je after party deo tog mainstreama, nego čisto žanrovski pričamo. Da, znači, koliko je tebi horror značio i znači danas? Jako mi znači, vrlo mi je važan kao žanr i čini mi se nekako da, ono, kako godine idu, da ću... Da to neki žanr zapravo, ili barem, ono, neke trope tog žanra je, nešto ka čemu težim, ono. I ako bi morao da se opredelim za jedan žanr u kom se kao osjećam najkonfornije, onda bi to bio horor, definitivno. Ja bih samo da se nadovežem na ovu priču o videoklubovima. Zapravo sam sad, u stvari, shvatio da je moja majka imala videoklub. Ona je sad si shvatio da ti majka imala videoklub? Ne, setio sam se, inače sam napravio jedan mali omaž u filmu ovi banditi koji upadaju taj napušteni videoklub, zapravo upadaju u videoklub broj 17. Tako se zvao taj videoklub. Ona ga je držala u Lazarevcu, pošto je Lazarevčanka, zaposlila se u Kolubari tamo 80-ih i onda je dobila American Express i verovatno ovo kao i tvoj ćale, Singapur, neke šeme, videorekorderi i onda je krenula sa mojim tečom tamo da hasluje sa tim kasetama, to je verovatno neki kraj 80-ih. Tako da vučem i tu neku vezu sa videoklubom. Znači ti se sećaš tog kluba? Sećam se apsolutno i sećam se te male sobice u kućici u Lazarevcu koje oni su zatvorili 88. i onda sam, ja sam rođen 90. i onda to 95. 6. kako ja dođem babi u posetu, tako uđem u tu prašnjavu sobicu, tu su i dalje neke. Sećam se recimo Orka Kit Ubica. Šta, poslednje ili kasete? Ne, kasete. To su bile neke kasete i onda su ih oni u kutijama prebacivali kod mog ćaleta, ona se udala i tako dalje, pa smo imali neku kuću u Beogradu i onda su oni to stavljali i sve bilo na tavanu. Tako da je meni uvek nekako dodir sa VHS kasetama, uvek je to bilo neko iskustvo. Nikad to nije bilo kao samo kaseta. Pa to je avantura, mislim da ja sad ne upadam sa mojim avanturama jurenja i traženja filmova. Pa da. Hoću vas da čujem Da. Ali to je bilo, znači... Uvek je experience, da. Upravo to, ako hoćeš nešto što nije utabana staza, što nisu Oskarovci, nego tako, taj neki B i C produkcije i te neke obskurne, mislim, uslovno obskurne, nije, na primer, španska kinematografija obskurna, ali ako hoćeš neki španski horor ili čak italijanski dugo vremena, Mario Bava, tek kad su DivX-ovi stigli ti Mario Bavu, ne verujem da je nešto na VHS-u moglo... Čak nisam ja gledao ovde u Libiju, znači nije tam jedna Mario. Tako da mi gomila neki klasika koje mi žanrovci i hororisti poštujemo i volimo, mi smo to, evo ja pod, mislim, stare dane, tek sa 27, 8, 30 godina, kad su DivX-ovi DVD i krenuli jače, si počeo da dobijaš te neke filmu. Jest, da. A do tad čitaš ono Cure ti bale, čitaš opise, dolaziš do nekih enciklopedija, do nekih leksikona, kataloga tih, ali džabe nema. To je i vreme pre interneta. Ja se sećam, ja sam najviše konzumirao zapravo sa 12, 13, znači to je 2002. 2003. Čini mi se da još uvek nije krenulo ono jako, ni internet, ni dobri sa ta era Total Filma. To je bilo dial-up sad, da ne pričamo o tome. Tako je. Da skineš inserta, kamo li film ceo da skineš. Jest. Tako da, eto, to je ta veza. Imao sam mali videoklub, Spirit se zvao, u kraju na Vračaru, u koji sam odlazio, pa to je isto recimo period osnovna škola 2003. do 2006. Imao sam taj jedan prozor pre nego što se ćale vrati sa posla
od recimo pola dva do pet popodne, iznajmim tri filma, četvrti dobijem besplatno. Ja, to je bilo genijalno, 3+1, u petak uzmeš u ponedljak, vraćaš. Spirit, po onom strip junaku, imam i dalje neke ove. Pošto on je inače bankrotirao čovjek jer su svi iz kraja uzimali, nikomu nikad nije vraćao. I oni ovaj, to kao nekako praštao, kao ljudi gledaju film. Pazi, to sam baš razmišljao, sad se mi podsjetio sa tim 3+1. Koliko smo mi više cenili te filmove do koje ti moraš da odeš na drugi kraj grada, kroz groblje, preko oglasa, preko ne znam kakvih tu sad kanala da ga ti nabaviš, ti sad samo ukucaš tamo u te svoje torrent pretraživače, nađeš ga, danas ga nađeš, skineš, pogledaš sutra i se neđe kada ne zaboraviš, ali nekako nemaš taj neki odnos da si ti sad postigao nešto. Eto, to je samo još jedan film koji si ti pogledao, kao ono, Baja Patak, samo dodaš na gomilu još jednu novčanicu, još jednu recku udariš, ali tad je, mislim, malte ne za svaki od tih klasika, sećam se i gde sam ga našao i kako i koliko muke nabavio. Isto, da, to je bilo... I društvena komponenta, mislim, sama ta razmena sad, verovatno pojedinačno svako ima, ali ti razmena sa čovjekom koji radi u Jugoslaviji. Ja, čekaj, moram ja da se ubacim, ali sam ja kao moderator, ali ja sam i učesnik cijela ove priče. A ti znaš Đulija, znači kad pomenu presnimavanje radu, znači Giulio Bastard, jedan ludak iz Italije. Peoč Cripple Bastardsa. Cripple Bastard, znači... znači, to je sam kraj VHSR-e, to je, ja mislim, 2002. Kad je ono beše došao u Novi Sad sa svojim kombijem, znači on ima taj svoj bend i ne znam, došao s tim kamionetom, ima kuma Nikolu Anđelića u Novom Sadu i Nikola mi kaže, e, dolazi ovaj neki ludi Italijan, drugar, šta ja znam, Italijan, to mi reci, kao dolazi, možda potera, nije problem, samo se snađi, ne znam, spoji neke vide, nemam pojma, kao to neće, i da mi spisak. Pa ono je, znači, najveće boleštine, najveća ludila, guinea pig, ne znam, ti neki Italijani, oni danas nisu više, znači, Ricardo Freda, ja do tada nijednog Ricardo Freda nisam našao, Marija Bava isto, mislim, Japanci neki ovakvi, onakvi, tada je još Azija bila je u jeku u svetu, a kod nas je vrlo malo tih japanskih i kineskih i korejskih koji su tek se budili tada. I znači ta avantura, znači ja kod moje tetke i sestre od tetke, znači ljudi ne dan njih ima horor, ne znam, noć veštice mi je pakala, guinea pig, možeš misliti. Ja u dnevnoj sobi sa dva spojena ono ubacujem i ono merkam, znači, ne znam, 180 minuta kaseta, pa ovaj traje 95, ovaj sad već, ubacuj. Koji je to pakao bio? Pa onda vući te proklete kasetetine, mislim. Ja zaista nemam nikad, mislim, pričam sam jednom dozom nostalgije prema tom vremenu, ali ono što meni, recimo, ono što vi Beograđani, na primjer, možda nemate, a ja odavde iz Niša imam, taj aspekt tegljenja ogromnih količina stvari. Ti odeš u videoklub, uzmeš 3-4 kasete, a ja odam u Beograd da bi presnimio nešto, znači ne mogu ja sad, tad sam bio još i, ne znam da sam bio i student, šta sam bio, nisam imao para da sad idem jednom nedeljno u Beograd, jednom u mesec, dva. I onda vučenje tih torbetina i kesetina i rančeva sa kasetetinama ovim prokletim, znači svaki jedan film je ne znam koliko, 200-300 grama, mislim, kabas, to je nezgodno, prosto je bakao ti sad na jednu flešku ili na jedan eksterni hard, možda smestiš, ne znam, 1000 filmova. Tako da, iz tog razloga ja imam malu senku i kao drago mi da je to prevaziđena tehnologija, super, bilo je, tad je to bilo vredno, bilo je ili to ili ništa, znači The Only Game in Town i kao super, ali drago mi je da je onda to došlo na diskove, pa sad mislim ništa je trani disko, flash ili šta već, ako govorimo o tom piratskom gledanju filmu. Da. Ja imam jednu anegdotu za to presnimavanje, pošto već taj GVC video recorder koji je ono kupio od 87. koji je ono šljako je negde do 2010. tako nešto je šljako. Ali imao sam i kao sad Ćale, ja i Borazi smo bili velika soba, nešto imao skoro 20 kvadrata, ja tu Borazi smo bili i sad imao sam kao neki mali televizor i kao kupio nam je player, nešto ono gde baš sam. I sad kad sam presnimavao, uvek sam morao naš ono player, pošto je lakše donesem u dnevnu sobu,
stajem ispred mali sto, povežem to kablo i presnimam. Sad nije bilo tada, u to vreme nije bilo mnogo, ono kao gdje nije bilo mnogo tih kanala, imamo si prvi, drugi, treći program i kao to je to. I sad ja ono obično stavim te kasete da se presnimam ono, preko dana, ali uveče pa izađem negde i zamolim Kevu da obrati računa ako se nešto za petlja čuje tu sve ostalo i sve jedno vreme možda da upali na taj kanal koji je bio kontrola da pogleda. Sad ja sam stavio da se presnimao dva filma, stavio sam se presnimao prvo Pink Flamingos i posle toga je išao nešto gde nego Bad Taste. I ona je kao sad tu nešto krenulo, bilo je dosadno u mojim kanalima, nije bilo ništa i prebaci da vidi šta ja to presnivam i negde to je verovatno bio jedini posle 20-ak minuta je uključila Pink Flamingos koju je odgledala do kraja, da povrati na kraju kada je jeo govna, jeli, i sad nastavio dalje i sad ono kao, pošto je ostao uključeno, krenuo je sledeći film Bad Taste. I ogledali Bad Taste i ono što ja kaže, kak je one gluposti, bo je sanjala sam ono kako vraća u mozak, u glavu, kao celu noć i ovaj kako je teko. Sinju, šta nije u redu sa tom? Da, to je bilo zezno. Reci mi, Miško, kakav ti odnos imaš prema i toj tehnologiji kao filmofil, naravno ti si od toga živeo jedno vreme, tako da ti sigurno to sa nekom nostalgijom, sa nekim prijatnim osjećajem se sećaš tih dana. Ali reci mi malo konkretnije, kako je bilo to? Dobro, pazi, u prvom momentu nije mi bio to osnovni posao, sam inženjer elektronike radio, ono železnice nije bitno, imao sam platu, međutim, ono prvo presnimavanje o kojem sam ti pričao je bilo dopunsko. Kad sam otvorio videoklub, takođe dopunsko, nije to bilo osnovno. Ja sam negde 2001. godine postavio taj stari posao i radio samo videoklub. Kad je po tvom osjećaju taj boom, kad se stvorio dovoljno kritična masa da je dovoljno ljudi imalo u nišu vide da to stvarno se raširi? Pa to je to, tu, 8-9. Inače, jedna paralela, znači, ako su u pitanju VHS kasete, 96-97. Ja sam svom videoklubu zabeležio najveći prihod mesečni. I nećeš da veriš, radilo se o originalima. Znači, u to vreme, taj Zvinko, tak Vision, M-Export su napravili takav zakon, jer Miško je bio sekretar kulture u Beogradu i od njegove utice napravljen zakon o kinematografiji vezan za ovo. Gde je on propisao da svaka kopija mora da se plati, da svaku kopiju mora da se plati autorsko pravo. Autorsko pravo za svaku, ne za naslov, nego za svaku kopiju. I to je praktično počelo da uništava klube. Nije bitno, ali kažem ti, poenta je u tome da je tad u tom momentu kad se pojavio, oni su stavili licencu, svaki klub mora da ima licencu, da plati tu licencu i da mora da kupi određeni broj originala, po 5 kopija i tako dalje. Ali verovali im ne u tom momentu, pošto se radilo samo o tome, ja sam imao najveći prihod. Znači to je 96-97 u vreme Miloševića. Da, to su stari dobri. Pa dobro, ljudi su se svakako uželi kvalitetnih snimaka, zaista, seća se tu. Jao, gospode, prva kopija Drakule Kopolinu, pa ono crvenilo na početku, pa to se razlije, to treperi, to nema ga crveno nigde. Ja nisam ni znao kako izgleda, ali sam pogledao posao. Wolf, čoveče, ova Michelle Pfeiffer, ono snimano iz donjeg ugla, iz bioskopa, njena donja vilica izgleda ovoliko, a glava joj se sužava ka gore, kao konfir. I ti sad to gledaš i kao kažeš, gledao sam film, čovjek. Pa jebote, znači, evo, izvinjam se što psujem ove emocije, ne, znači, ja kad sam prvi put gledao Šesto čulo, uopšte nisam skontao ni twist, ni šta se ovde desilo, jebote. Mislim, toliko je to bilo mrljavo i ono, bez veze, nego ajde, mislim, nismo imali bolje, pa kao, mislim, on je i došao relativno skoro u bioskop, ali ja sam naravno bio drčan, mislim, da to što pre pogledam, 99. Kaže mi, Miško, ti si kad zatvorio videoklub? Zvanično 2015. 15.
ali sa VHS-om do kad si baratao? VHS do, no, pa mislim, DVD su počeli 2001. A trajali su VHS još 2-3 godine i onda su se izgubili. Dobro, i onda si prešao na DVD, DVD ili tako? DVD isključio. I onda si do 15. znači radio se sa DVD. Dobro. I onda si stigao vjerojatno brzi net. Ne, nije, finansijski ljudi... nikako nije moglo da se zatvori mjesec, znači ljudi da. Stalno u minus. Nema ljudi više. Da. A, mnogi misle, pominju da je, recimo, zatvaranje videokluba prethodilo to promjena tehnologije. Nije po meni, nije. Znači, ja sam pratio VHS, pređeš na DVD, prelazim na DVD, da. Sve obnovim kompletno kolekciju. Da. Dobro, i brzi net je možda, meni se čini, bio ozbiljan utjecaj. Kablovska televizija. Aha. Znači, ogromna količina filmova na mnogo kanala i onda oni ljudi koji su dolazili u video klub uzmu 10 kaseta, znači malte neko gledao sve, njemu treba još i još, tako, tako više nije bilo. Dolazi samo pojedinični ljubitelji određenih žara, određenih filmova. A i oni probirljivi, pa neće tu svaki. Tu nema para. Pa ne vraćaju. Ali ne znam, mislim ja imam kablovsku televiziju, mislim stvarno sam jedan redki koji gleda, imam i filmske kanale i sve ostalo, ali ti kad pogledaš, jedno sam nešto ono, baš sam zaređao, gledao sam jedno dva meseca i ti posle dva meseca zapravo vidiš da se filmovi vrte jedni te isti. Eventualno, ne znam, ono, kao zaboraviš neki film koji je bio preko žepa ga vrate, ali generalno kad pogledam u poslednje 2-3 godine, sem ako ne izađe neki novi na HBO-u ili tako nešto, uglavnom se ponavljaju filmovi, mislim, više ono, i ne, ja sam, zato sam odkazao neke filmske kanale, ono, mislim, ono, jedno te isto se daje, mislim, ja ne mogu više to da gledam, mislim, gledao sam već milion puta. Ali sada su ove platforme, sada koji su imali ovdje da se gledaju filmovi, on, to je nedavno, nekim od njih se pojavljaju filmovi ovaj, koji izađu u bioskopu posle 5-6 dana ili nedelju dana ih imaš na ovim našim platformama što ima, tako da oni definitivno, ako nisu ubili, ako ne bi ubili do sad, definitivno posle ovoga bi ubili ovaj sve. Mislim, ajde da završimo priču, znači, sa tim prelaskom na DVD, ovo pa ćemo onda na tvoj film i na celu ovu priču vezanu za videoteku. Ovaj, ti si, naravno, kao zagriženi filmofil, eto, pričali smo o tvojim VHS danima, ali zanima me, ti si jedan od pionira tih torrenta, trekera, čuda, ludila, tih, recimo, kao i svaka nova tehnologija i ono šta god da se pojavi, to je u početku nesređeno i divlje i tu ima svega. I tako internet kad je stigao, naravno, prvo dial-up pa onda ono. Ovaj, ti si tu isto iskopavao razna ludila i čuda. Jesam tu iskopavao razna ludila. Ovaj, prvo, ajde ono kako su krenuli, kako je krenuo Windows 95 i sve ostalo, pošto sam imao oca koji radi u inostranstvu. I onda sam bio malo u povlašćenju i na nekoj strani u drugih, tako da uvek kad god izađe neki novi kompjuter kad dođe, to se menjalo posle 2-3 godine i normalno, ovaj, kao to vreme sam bavio i DVD rezerv sam imao i običan na ome i onda su krenuli da se pojavljaju, ne klubovi, nego počeli su se pojavljaju peer-to-peer sajtovi. Koji su bili, taj je bio taj DC++ i još nešto, ne mogu setim kome uputio na njih, ali tu si mogao da razmenjuješ, što je najviše ljudi koji sam upoznao, koji su mi rekli su razmenjivali muziku. Razmenjivao si muziku sa nekima koji je bio na drugoj strani planete. A sad kod nas ne, nije bio još uvijek bio toliko ovaj, brz, ali sve jedno, mogu se iskrešiti manje failove i preko tih nekih foruma sam došao. Čekaj, izvini, jel si ti već imao tad brzi net ili pa, ne znam da li... Ne mogu se setim, ja sam ono, to sam se premeštao stalno, ja sam bio kod... Bio taj Sezam je u Beogradu i Elnet, on nema Elnet, on je bio beše ovaj, u Sava centru su imali te linkove i ovaj Sezam to je bio na negde dole ovaj, u Skadarli. Ali sećam se da sam ono skidao, jeste to išlo sporo ovaj, dosta. I onda sam upoznao nekog... Kako je to tačno funkcionisalo? Mislim, ja taj DC++ nisam koristio. Ja sam mislio da je to pretežno za muziku. Ne, nije. Znači, kažem, znači, meni su to bolje nego sam našao sasvim slučajno neke amere koji su imali komplet, samo filmske sajtove. Mislim, samo su imali. Znači, ti si ono, bukvalno si direktno četovo sa nekim koji je bio tamo sa druge strane, postaviš neko pitanje i oni su šeli. Prve na koje sam naletao je neka ekipa koja je, u stvari, zavu se Waterlili. Oni su imali samo na tom DC++ filmovi koji ako ima 2 minuta ili ono, barem
dve scene nekrofilije u tom filmu, bilo to drama, horor ili nešto, oni su to sve ripovali. I onda sam kod njih dobio neki gomilu nekih filmova. Šta li si ti tražio kad si došao do... Ali, u svakom slučaju oni su mi slali, tu sam dobio gomilu, pošto to je ono što si pomenuo, Luther the Geek i te filmove koje su dobijali na VHS. Dosta filmova u Americi, dosta autora počinje kao DIY, to je do it yourself, kinematograf između ostalog, Eraserhead je jedan od tih filmova. S tim što... Nije baš najbolji primer. Ali nije najbolji primer, ali mislim da malo uprostim. Ali ima dosta autora koji za razliku od nekih autora koji su postali poznati, ostaju u toj do it yourself kinematografiji. Ja sam dobio gomilu filmova koji su snimane ono, neke ekipe, drugari koji se skupili iz nekog grada u Zabiti u Americi i napravili su dugometražne filmove. Ali to je film nekog nivoa, ono, August Underground ili ne, tako? Pa je tako nešto bio jedan, sjećam se, ja mislim da je nešto, kad se ukuca Gorotika na IMDb-u dobiješ nekog filma, ni jedan nije taj. Bukvalno ne postoji ni jedan, znači to je neka ekipa skupila se, devojka, neki grad u Americi, ono manji, ona je gotičarka koja plaća drugaru da krade leševe sa groblja i ona ima neko odnose sa njim, masturbira gledajući neke snimke nekih ratnih zločina i tako sve ostalo. Pazi, to je film koji traje 90 minuta, mislim. I to je... Ozbiljna produkcija. Tako da sam došao tih nekih savjetova i onda je bilo, što je bilo neverovatno, SBB kad je počinio, oni su stavili DC++ sajtove koji su bili internet. Mogu si da koristiš ako si imao SBB mrežu. Ali čekaj, Beki, daj mi, kako to tačno, znači ti dođeš do njih, kažeš hoću taj film, i kako fizički sad on, koliko mu treba da ga ti downloaduje, da ti se učinja? Ne znam, ja se sećam, ne, i da ga downloaduješ, trebalo mi je jedno, u početku, možda čak i par sati. To je bio downloading, nije bio streaming. Ne, nije bio za download, trebalo mi i par sati, dok nije to. Za jedan film? Da, za jedan film. Međutim, kako se internet poboljšavao, ne ovde kod nas, nego u Americi, oni su, imali su taj neki sistem da izbacaju ljude koji imaju, ti automatski vidiš na tom sajtu koliki je, znači, vas troje imate super brzi net, i dođem ja negdje iz nekog Pičkovca koji imam ono net katastrofa mi, ono, i on kaže, evi ga daj, izbaci ga, znaš, ono, kao sporo na sajt. Međutim, oni su mene, dobro, vas se dobro, pa su me dopuštali, međutim, kad je to prešlo automatiku, tebi bukvalno već kompjuter, ako nemaš neki upload i download, da ti on detektuje, da imaš tolike, on te automatski izbacuje, tako da sam dobio, znači, bukvalno je bio kraj pristupa tim sajtovima, i onda se otvorilo ovo, i bilo je dosta ljudi, to su bili, ne znam, forumi, ne znam, za ovako, ne mogu setim, bilo je gomila tih u okviru SBB-a, i bilo je tu za filmove, pa sam tako došao do ovih filmova. Tako sam došao i do onog Andreja Tsukamoto, ili kako se zove. Znači, on je čovek, ja sam uzimao neki film od njega, on se razmenjivao poštom sa nekim ljudima. Čekaj, to beše Dread Up? Ne, ovo je iz Beograda. Studirao je japanski. On je, imao je dosta japanskih filmova kod sebe i sve ostalo, on se razmenjivao sa nekim ljudima, ali poštom su slali Discord. Iz Japana i ovamo, znači to je nevjerovatno. Znači to su bili te, i onda su se otvorili, ima taj klub Sve tehnika, koji ti znaš, koji je imao najbolji izbor svega, DivX-ova, bilo je dva kluba koji su bili jako, bio jedan Espro koji se zvao i Sve tehnika. Sve tehnika se, Espro i Sve tehnika su se u početku, uopšte se nisu bavili filmovima, nego su imali piratizovane igrice i piratizovane softvere ovako. I kad se pojavio DivX trojka, oni su počeli polako da ubacuju filmove. Znači, Sve tehniku sam znao, jer drugar, kako je 72. godište, on je išao sa vlasnikom Sve tehnike u razred. I onda je on otišao, čovjek se iselio za Španiju i prepustio je sve mujaku da vodi to, i onda je on krenuo da ubacuje filmove, pa su se premestili na Zvezdaru, i on je imao tu nesreću da... On je imao nenormalnu količinu filmova. To je bilo... Da, on imao je sve. Imao je sve i svašta. I on je imao taj sistem. Ti meni doneseš na diskovima ili na hard disku materijal, bitno je samo da je video. Može i slike ako je pornografija. Znači, to je kao bilo kao nešto. E sad ti njemu to doneseš i kao, evo, uzmi šta hoćeš iz kluba. I on je tu, znači, on dobio jedno vreme tolike količine da on nije mogao da pregleda od tog materijala šta je sve ostalo. I kad su krenuli baš u lov,
na takve klubove i bilo je jedan, sećam se, dolazimo jedan sudija i jedan tužioc, javni su mu dolazili, klubi su uzimali. Rekli su mu, rekao, ajde, rekao, primiri se narednih 2-3 nedelje, sad ide u kontrolu da te preskoči to, pa se vrati i malo smanji. I on čovek zatvori na jedno 5 dana klub i onda ukapirao koliko on para gubi dnevno. Znači, to su bilo neke nenormalne cifre, koliko mi on pominjao. I on je rekao, ma kao, ko šiša, ja ću to ostaviti, onda su ga zatvorili i pregledavajući te materijale su mu našli neku dečju pornografiju, neke, da to nije ni znao da ima čovek. I onda su digli te neke optužnice i to se posuda, mislim, nije na kraju ništa, zato što su oni garantovali neko za njeg naš ili tak. Ili ga nije čovek namerno, znaš, ti si mu donio i ga ono, dobije tog dana 10 hard diskova, da od tamo su bili veliki hard diskova, nešto 50-60 gigabajta i ti se ono kao, dođeš kuće, pregleda taj materijal, ti ima ono, ono, unutra ima hiljade, razumeš ti kratke klipove, ili ga, znaš ti vidiš što je. Ali, ovaj, kako kažem, to popolo, ali ono što hoću da kažem, što ovaj, mi smo ovaj pomenuli, u Beogradu je bio jedan klub, se biš 8 ili 9 i pol, kako se biš 8 i pol, 8 i pol, koji je držao taj Goran, ovaj, po filinu, znači Goran koji je držao jedan klub na Konjarniku tamo ovaj, u Beogradu, to je bukvalno bio, to je bio najbolji klub u Beogradu, on je imao sve. On je imao neku to, da li to, ne znam, u donjem delu zgrada, ni to garaža, to su neke, postoje ostaje, on je imao neki kupus od kataloga koji je bio pisan rukom, i ovaj, on, ono, dati to i ti mu to vratiš tipa za par dana. Sad da ti ga nosiš kući? Da, da, dao je nama, meni jace što smo donosili filmove, da nosim kući. I dosta filmova i Šok koridora koji su prikazivani u početku su uzimani sa VHS-ova baš iz Goranog kluba. Jer on je imao, ljudi su mu, on je to snimao sa televizije, imao si ono filmove na francuskom bez prevoda, imao si filmove, ne znam na kojem jezicima bez prevoda, sa satelita. Ja sam recimo... On je imao i čak ono, iznajmiš mu kasetu ovakvu i ono, imaš tipa 4 filma na njoj, zato što su imani onom, onaj sabijan, onako, i ga i sad, znaš, ti si zapravo uzao zbog jednog filma, a dobio si još 3 ono sa strane. To je bilo razvučeno, mislim, ne znam, on je imao baš ono, nije vodio rečeno. Sad se mi ja sam Romanovog Martina prvi put gledao snimljenog sa nekog nemačkog kanala i naravno dabova na nemački. I onda sam morao da zovem drugaricu tu koja je živa u Nemačkoj neko vreme, bili joj roditelji gastarbajteri. Toliko sam bio, teo sam da gledam, obožavao sam Romera, samo Martina nisam mogao da nađem. I onda smo tako sedeo i gledao i šta kažeš, šta je ovo, rekao što je ovo. Tako, mislim, to je, sam, a film uopšte nije nemački, nego samo je tabula na nemački. Znači gledaš američki film, mislim, ludio. Ne znam, ja sam u svakom slučaju skupujući te VHS-ove koje nam normalno više ne koristim, ostao mi u kući samo nekih 30-ak ili 40 originala koje imam. Ovaj, ostalo sam sve spakovao i odnao na neki tavan. Ali, ovaj, što se tiče digitalnog formata i toga, imam negde oko 14.000 filmova. Znači, to mi je, ovaj. Mislim, ta cifra se malo, sve malo se smanjuje zato što imam, uglavnom, kada pogledam... Pa imaš ne, imam, ono, imam onaj, bio neki program, Where is it, koliko se sećam, to sam ono učitavao, ali to je toliko, sad ne možeš ni da nađeš ni drajvere za to, to polako, da. Ono, odlazi, otišao se znači, jedno, dva, tri, kada. Ni ti kao sve tehnika ne znaš šta imaš. Da. Ali dobro, nećemo o tome. Kaži mi, Miško, ti je očuvaš ti tvoje VHS-ove, šta si ti uradio sa njima, kada si prestao s tim? Pa većina je u kontajnerima završila, ali mogu ti kažem da je jedno 5-6 hiljada kaseta čuvaš. Prebaš tam iz podruma. A čekaj, postoji, ti ćeš to možda znati, postoji market ovi neki fenseri kao što ima za LP ploče, pa ne znam da neko sad hoće baš VHS. Mene je neko posao, nemo se setim gde, kao što ima diskog za diskove, ima taj kao taj hipsterski fazon da se kupuju VHS-u. Mm. I sećam se, ja sam nešto pre jedno 5-6 godina, ne više nemo setim, odšao sam na neki sajt, pošto ja imam dosta originala koji se kupio, imam neki original koji zapravo nikad ne bi u životu prodao, jer sam ga platio 85 maraka svoje vremeno, to je necenzurisana verzija njujorškog trboseka. Ovaj, koji sam platio 85 maraka u Virgin Store u Beču i, ovaj, i DVD, to jest Blu-ray koji su izdali je, ima kraće su te scene mučenja nego što su ovde, ovde su duže pa za jedno 15 sekundi, ja mislim. Oh, pa čekaj, ali isto da, tako, isto, da tako, isto tako imam jedan VHS sa posebne kuće sleva ovog krevena, gde ima ta scena, jedna od posljednjih scena pre nego što ubiju ovu devojku kada je muče, kada je krug, urezuje krug ovde
i to finalno njeno razlačenje u Blu-rayu koji je reklamiran kao najduži do sada, ta scena postoji, ali postoji u kadrovima. Znači, nema je integralno, fizički da. Integralno kao scena. Misliš, u kadrovima, u slikama? U slikama, kao. Znači, nemaš... Sa nekom muziku naš nema tu kao nešto. Aha. To i to su kao prijavljeni. I ti to imaš? Ovo, imam. Da, to je, to, ali to je presnimak, nije original, to je presnimak. Nema veze, znači. Ovaj, od Hitcha, koji je to kupio u Holandiji, je bila neka kuća koja da, davala te VHS-ove. Ja sam Kalibal kao ste iz Holandije nabavljala. Koji su izdavali te necenzurisane, kada što je najcenje, tako da kada vidite sad nešto od tih nekih filmova, kao ne, kao nikad viđena verzija sada, integral, ima. Bilo. Znači ima kod Backlanca. Dobro. Jel ti imaš tehnologiju da to prebaciš na digital? Pa ima. A? Ima. I mislim, dugo je što čovečanstvo u svakom slučaju meni. Tako da pričat ćemo o tome. Luka, ovaj, sad je ovo bila prava istorija, mislim, za tebe iz tvog ugla, ali ajde reci mi, znači da dođemo najzad do tvog filma koji ćemo večeras videti, kako i zašto je došlo baš do te ideje da poveznica te tri priče tog omnibusa bude kroz videoklub i tako da se. Kako je nastao taj film i kako se baš ovako odlučio? Pa evo sve ovo o čemu smo pričali ovaj, do sad, mislim, to su neke, ono, mislim, za svakog filmofila nešto što je, znaš, ono, ima i emotivnu komponentu i ja sam pre toga, zapravo je ovaj video klub nekako sublimira to i to moje filmofilsko iskustvo, ono vezano za video klubove, a i bioskopsko. Jer ovaj, sad ne bih da skrećem previše sa teme, da ne ulazimo, da se ne bavimo ono, problemima srpske distribucije i isto tako onoga šta je bilo u prošlosti. Ali ja sam recimo 5 godina proveo u bioskopu Zvezde, sad ne znam koliko ste upućeni u to je jedan skvotirani bioskop u Beogradu, ti verovatno znaš. Da, dolazio sam. Čekaj, imaš neke veze, ti si jedan od tih... Ja sam jedan od, da, pokretača. Kažemo, da, ono, lidera. Da, svojevremeno, a to je ovaj, mislim, posle se uvukla tu malo, ima ono, neke levičarske pozadine, pa se to politizuje, ali suštinski, ja sam, mislim, kao Beograđanin, kao neko ko je živao, ono, i odrastao na Slaviji, ja se sećam te ere Beograd filma, verovatno se sećaš i ti, svi vi, to su bili bioskopi, ono, u centru grada, koji su, sve te sale više nijedna ne postoji, znači, ono, od Zvezde preko Odeona, do, ne znam, 20. Ja, Zvezde je prikazivalo, uglavnom domaći premijere su bili Zvezde. Da, ja sam čak čuo da su bili ono u jednom periodu uglavnom akcioni, ono, kung fu filmovi, neke hollywoodske, mislim sad zavisno gde je to Beograd film raspoređivao. Imao se u jednom trenutku i Partizan, ja to nisam ovaj, dočekao, gde su se prikazivali pornografski filmovi, erotski i tako dalje. Mislim, ono, Partizan je krenuo, ovaj, sad nešto će prekrenuti, krenuo kao film kome se prikazivali kung fu filmovi, 70. I onda kako su sve manje i manje počeli da uvoze kung fu filmove, oni su tražili šta će biti interesantno beogradskoj publici. Koja vrsta akcija? Mene je Čale vodio tamo, ja se sećam, gledao sam prva dva filma, to su 77. soba filma, TV filma o Spider-Manu, koji su kod nas išli u bioskop u Evropi i u Americi su bili samo gledali. I to je bio moj prvi su Spider-Man koji je odrastao, znači nije dete kao sve ostalo. E, onda su krenuli da prikazuju italijanske horore i te kao SF-ove. Tu me vodila baba da gledam. Partizan! Evo Partizan, da. Sećam se, prvi koji me odveo gledao je bio Apokalipsa Domijani, to je stalo to. I tako još neki tih italijanskih horora što su kupljivali i onda odjedan put je to, zatvorili su ga i otvorili su ga. Te vodila baba na Cannibal Ferox? Ne, vodila me u 20. oktobar, tad sam prvi put gledao, bio sam klinac baš, ovaj, treći deo ovog Petka 13. kada on dobije masku, to sam gledao u 20. oktobar. Anyway, da, znači, okej, okay, ti si zakačio tu i taj pornografski, Ja sam jurio neki prostor za premijeru svog studentskog filma 3, ovaj, koji se inače bavi to kao ima nekih ekspresnih scena i onda sam krenuo da kao istražujem šta se tu dešavalo, zbog čega su ti bioskopi zatvoreni i tako dalje. Sad ne širim priču, u svakom slučaju kurirao sam, ono, učestvovao, pa čak u određenom periodu sam i živeo u tom bioskopu u Zvezdi, to se desilo 2014. godine, tačnije, da, u novembru 2014. i 5 godina sam proveo u jednom napuštenom prostoru koji je sam po sebi ono relikvija, pa još sad veća od videoklubova. Inače, 20. oktobar, ko god ima prilike u Balkanskoj da prođe pored te zgrade, ako zna gde je,
ona je otvorena i u nju može da se uđe i stoji onako otvorena sa dve sale, sa dva balkona po vertikali, cela zgrada. Šta, ja sa ulice mogu da uđem u salu? Tako je, može da uđeš, tu se nalazi inače glumačko društvo Krsmanac, pa ima tu jedna sala, uđeš, popneš se, komplet, to je ono jedan monument stvarno. To zvrli napušteno. To zvrli prazno, dok sad ne krene Željko Mitrović da ga renovira, ali za sada je još uvek prazno i neverovatno, to je stvarno jedno iskustvo, ono, ja bih ga uvrstio u turističku ponudu dobro. Da, da prvi multiplex. Tako je. I to je neverovatno kako to izgleda, mislim, ono, od gluvih soba koje su unutra, arhitekture, interijera. Ok, da, smo u digresiji. Jeste, izvini. Vratimo na... Ne, izvini, da. Nego da je o tom filmu nešto da kažem. Tako da je, ono, nekako sam završavao sa Zvezdom, razmišljao sam gde sam ja o svemu tome, ti neki moji filmskog koreni i tako dalje. Ovo je jedan film koji je ljubavno pismo, mislim, žanru i ponoćnom filmu, već sam pričao o tome. Svim tim nekim uzorima koji su za mene važni, naravno pomešani kroz to neko, zato sam spomenuo Zvezdu, jer je to bio jedan specifičan trenutak u mom životu i mislim da se nadovezuje na ono što, ovaj, što taj protagonista, to jest jedan od, prolazi u filmu. Tako da, mislim, jedan ono sublimat različitih uticaja, trenutka u mom životu, mene kao filmofila i tako dalje. Dobra, ali daj mi malo konkretnije, recimo, prva priča je vrlo netipična i uopšte za to o čemu pričaš, midnight movie, žanr, baš onako čudna, jer ti sad gledaš neki domaći film, neki domaći likovi, pljačka, bekstvo, videoklub, i onda odjednom neki lik, neka istorija, vidiš da to nije danas neko na Koponiku zavejano. Aha, pričaš o delu sa trakom. Da, da. Ovaj, kako je došlo do te konkretne priče, i uopšte sve tri, kako si koncipirao sadržaj tog omnibusa, jesi to nekako kalkulisao da bude jedna ovo, jedna ono, ili kao ti to nekako došlo, nema pojma. Uticaj, uglavnom uticaj, ali krenulo je inicijalno kako obično i kreću omnibusi, sa idejom da više autora što pre dođe do dugometražnog filma. Mm-hmm. Tako da smo 2018. ja, Momir Milošević, Tina Ščaničar, moja koleginica tadašnja, zapravo krenuli svako da piše svoj scenariju i onda smo tražili neko vezivno tkivo koje sve to može da upakuje. I koji je u tom trenutku tvoj bio scenarij? Pa moj scenarij je bio nešto potpuno drugo. Nešto što na kraju uopšte nije ušlo, da ovo je omnibus, jedna savremena priča o nekom Beograđanju koji završava u nekom napuštenom prostoru i tako dalje. Nešto potpuno... Znači neki arti horor. Pa nešto dalje, da kažemo, da, jedan ono, savremeni horor koji na kraju, da, nije ušao. A Momir da, je ovo, vidjet ćeš večeras to. Momir je, mi smo snimili zapravo, da, jer, pošto ideja je bila da su to zapravo tri kratka igrana filma spojena u tu celinu i onda smo našli neki sitan novac, snimili taj film, počeli da ga prikazujemo distributerima sa idejom da navučemo još neke novice. Šta si ti bio na Vidićiš večeras? Producent. Aha. Producent i kolega, podrška, saradnik i tako da. Tako da smo snimali, to je nastalo onako u prilično profesionalnim uslovima za jedan domaći film igrani. Međutim, nije se svideo tim distributerima i onda smo tu već krenuli onako malo da se razilazimo, prošlo je dosta vremena. Moja inicijativa je bila veća i onda smo se razišli. Ja sam na kraju ono što inicijalno je kao bio poslednje neko uporište, izašao na konkurs državni sa svojim scenarijom, dobio novac i tako da. Znači, ovaj film nastao u direktnom dosluhu sa režimom. Dimitrije Vojno voli tu frazu, pa kad kaže filmovi Đorđa Kadijevića su nastali u direktnom dosluhu sa režimom. Pa nemojte misli tad kako si drugačije mogli... Reče čovjek koji ima 6-7 projekata godišnje na konkursima. Anyway. Da, dobro, znači, okej, znači to je, tako je došlo do finansijske konstrukcije, ali opet mi daje ove tri priče, kako su one, kako si njih... Pa u različitim periodima sam ja pisao, to su četiri različita scenarija, ne bi sad mogao da izvučem nešto kao konkretno, nešto što bi moglo ti odgovoriti na pitanje, ali jednostavno sam ono odlučio kao da ne znam, pišem film koji bih ja volao da gledam. Nešto što se referiše na filmove koji su meni važni. I da zapravo okosnica tog filma budu neki, kako bih rekao, on je najbazičniji arhetipski kao elementi film, kao što je, ne znam, Potter. Sad mi na početku imamo Potteru kao, Potteru oko koga se posle kaleme ove ostale priče. Tako da, onako jedan
jedan pop kulturan referentni domaći film. A uticaji su različiti, mislim, pa bi sad sve mogao da ti izlačim po na osob, jer sam ih pisao, nisam ih pisao u isto vreme. A reci mi formalno kako si to, pošto te priče ne izgledaju isto i ne, šta je nešto si snimao na traci, nešto... Je, jedan segment nešto... je snimljen trakom, da. Ajde, konkretno segment, da, segment Balanar, to je prva priča u Omnibusu nakon pljačke. Dakle, dva bandita nakon neuspele pljačke završavaju u napuštenom video klubu i onda silom prilika taj protagonista odlučuje da pogleda te tri kasete koje su mu se našle pri ruci. Prva priča je Balanar koju smo snimali na 16-ici. Baš si morao trakom po onoj zimi i snegu. Ja, užas, ne znam šta da ti kažem. Evo sad ako pričamo o problemima nabavke VHS-o, možda zamisliš šta je ono telekiniranje i razvijanje 16-ice danas. Postoje dve laboratorije, jedna u Budimpešti, druga u Berlinu, treća u Štokholmu, da je van naših budžetskih okvira. Šta ti sad u Srbiji nemaš sa 16-ice gde da prebaciš? Ti prvo ne možeš da kupiš ni negativ. To je vrlo problematično, znači negativi moraju da se uvoze, osim ako neko od domaćih producenata, nema ih mnogo, iako se taj trend sad, pogotovo kod direktora fotografije, vraća negde u, kao jedno oruđe. Šta, 16-ica? Traka generalno, 35-ica i 16-ica. Ali 16-ica je jeftinija, 16-ica je nekako dostupnija, pogotovo, ajde da kažem, u tim nekim ograničenim budžetskim uslovima. Da, mi smo morali da uvozimo iz Češke. Sad se mi podsjetio, izvini što ti upadam, mnogo je smešno. Sjetih se Đorđe Kedivić kad mi je pričao, kad je Petko njegov, i ne samo njegov, mislim, legendarni DP naše kinematografije, kad je kao sa 35-ice, pa kao nešto sad treba na 16-ice da snimaju, a ja neću sad da imitiram Đorđa koji imitira Petka koji je vrskao, a on kaže, sad na ovoj pertli treba da snima. Da. Ne, traka je užasno problematična, pre svega zato što čini mi se da snimatelji danas malo i ono, prenosi se to znanje, ali nekako nije ta tranzicija napravljena dobro. Onda je uvek eksperiment, pored toga što je, mislim, i logistički, i mislim cenovno u svakom smislu. Zašto je tebi bilo važno da imaš tu priču na 16-ici, iako je to poskupljivalo, komplikovalo i tako dalje? Pa ja mislim da je ovo film teksture, znaš. Ona je ono, i sad kad kažem opet, za mene dodir sa kasetama nosi određeno iskustvo i teksturu. I to je ono što sam ja teo da prenesem u ovaj film. Znači, podjednako je važno. To je ono što sad kao nas generacijski, ali ja sam tu neka međukategorija, znači ovo... Ova koja spaja vas i možda ove koji sad uopšte ne, koji kapiraju samo teksturu, a ne kapiraju sve ovo što stoji iza toga. Tako da za mene je bila važna i referenca i omaž i ono što taj film tematski jeste, ali opet i ta tekstura. Pa otud traka, otud. Mi smo svaki segment snimali stilski potpuno drugačije. U različitim formatima, sa različitim kamerama, različitom optikom. I to je bilo nešto što je za nas dvojicu bilo važno, ispostavilo se za publiku uopšte. Znači to nikako... Koju publiku? Tako da, eto, za mene kao filmofila i mislim za moju ekipu, ono, jedan fetiš. Budući da si ga radio u uslovima niskog budžeta, da li si i koliko uspeo da postigneš, znači da ovaj film koji ćemo večeras videti, možda bi neko i pogledao od prisutnih, ali vjerojatno će našoj publici, mada je on prošao kroz bioskop, ali ne znam koliko zapažano nešto, bojim se vrlo kratko, koliko si postigao toga što si hteo, znači koliko je to, a koliko je kao da je bilo para, da je bilo dan, dva snimanja više ili ne znam čega, kao trebalo je tu ne znam ne, što. Naravno, užasno ovo kompromisa. Užasno novo kompromisa, ali čak i budžetski on dodiruje neke standarde u domaćoj kinematografiji. On nije jeftin, mislim, niti je malo novca na njega potrošen, što je najluđe od svega. Ali, naravno... Ali po toga ti smo u Budimpešti već. Da, ne radi se samo o novcu, radi se o gomili nekih logističkih stvari i tako dalje, zavisno šta hoćeš da postigneš u filmu. Ali, bilo je mnogo kompromisa, s druge strane, oni uvek, kao i u nekim mojim prethodnim filmima,
sad stvore nešto svoje osobeno. Tako da je to sad ono malo filozofsko pitanje. Šta ti izgubiš, šta dobiješ, kreneš s jednom vizijom, ne znam, hoćeš taktiku, hoćeš prostore, hoćeš jednu estetiku, dobiješ nešto drugo što je malo uslovljeno i tim snimajućim danima i tako dalje, ali na kraju to je film, mislim, znaš. Pogotovo ovo sve na što se mi referišemo, na taj neki underground i na neke možda slobodnije filmove koji zbog toga prave te budžetske kompromise. Čini mi se da je uvek to ipak i stvar trenutka i onoga, znaš, šta se dešava tokom samog snimajućih dana. Reci mi, koliko je promišljeno, a koliko se to eto tako desilo bez nekog naročitog razmišljenja, da su sve tri priče prilično onako blage, dakle nije to neki šokantni horor gde se znate kakve grozote dešavaju, pa dobro. Da. Ti bi volao da je bilo... Pa ne, ne kažem, uopšte ovo ne intoniram kao kritiku, ne, nego samo prosto, eto, si možete ono, svoju decu da ono, povedete na taj film, nema tu sad nešto. Ja bih da te uvodio na Cargo Holocaust, ali ono, to sam ja. jesi ga namerno tako malo, jer kažeš uzori, ti tvoji uzori su bili ipak malo žešći, sva ova B, kinematografija i to, ti si to ipak malo onako kao mekše. Pa bi mekše i sad opet kažem, znaš, pitanje je šta se tebi nudi, kao šta ti možeš, znaš, ono, recimo ako hoćeš gore, ako hoćeš neku scenu kao tog tipa, to su, u pitanju su ozbiljni praktični efekti, znaš, koji su jako teško, kao, znaš, mislim i kao ovaj fan, koliko su zapravo teško izvodljivi u ovim okolnostima, znaš, i sad ona jedna specifična scena koju ćete vidjeti večeras sa onim odsečenim trupom, znaš, konkretno to je u onom delu meni oduzelo petinu budžeta. Znaš, kao, napraviti... Petinu te tog segmenta. Da, ja sam imao jako veliki problem sa producentom koji je odustao na kraju, kada je čuo koliko sam novca potrošio van njegovog znanja, samo za to. To je Gajić Nenad pravio, ne znam, da sam upoznat sa radom, ali ovaj, bi jedan proces, ono, dva meseca, izlivanje kalupa, silikoni, hiperrealizam i tako dalje. Tako da, znaš, i s tim u vidu, a opet i nekako pisao sam ga sa određenim afinitetima i onda je to samo tako ostalo, znaš. Nisi zbog konkursa i zbog tako neke ne, stvari ne, ne, naprotiv, malo naprotiv. Ne, mislim da je to onako presedanska situacija prilično, da neki ljudi nisu bili tada u komisiji, ne verujem da bi ovaj... Da. Jer ovo je jedan čudan film, znaš, ono, čak i meni je ovo sad gledam. Da, da. A reci mi, ova verzija koju ćemo gledati danas, je li to u odnosu na ono što je bilo na festu nešto skraćeno ili... Jer meni se čini da je na festu bilo skoro dva sata, tipa 117, 119, a ovde mi stoji onaj podatak 112. Ne, to je integralna verzija. Postoji jedan uslov sa distributerima, to jest više kao sugestija, da se izbaci deo sa trakom, kao previše hermetičan i kao previše eksperimentalan za neku mainstream distribuciju. Ja sam na taj... Ali to nije urađeno? To je urađeno samo u bioskopskoj distribuciji. Aha, da znači u bioskopima je bio koliko, 90 minuta, koliko? Pa, recimo, da, 198. To je kompromis na koji sam ja pristao, iako sam na kraju opet samostalno radio distribuciju. Tako da, eto, ali to da sad priča za sebe. Da. Dobro, ajde da uključimo publiku, ako je nismo smorili, čini mi se da smo bili, mislim, meni je ovo beskreno zanimljivo i mogao bi 3 sata ovome, ali ako imate neko pitanje, znači nemojte autobiografiju, jer siguran sam da ovde sa nama sede filmofili i svako bi imao priče i priče i anegdote kojima nema kraja, ali ako imate neko pitanje, onako konkretnije, evo, slobodno se ubacite sa nekim svojim feedbackom. Izvolite. Meni je zanimljivo kako Luka je došao u neke druge generacije do VHS-a, ali teško je vezati što je u našoj generaciji značio VHS, ne samo u dostupnosti i tako dalje. To je zaista promenilo fenomenologiju gledanja filmova. I to je bilo šokantno iskustvo. To je bilo da ste unali svoje fantazije u kuću. To je bilo nešto nevratno. Pritom mi smo odrastali iz kanala koji su bili relativno imali su sjajan filmski izbor, imali su sjajan filmski urednike, ali oni su se izgledali relativno pre, tako da je bilo nekoliko puta redno. Sredom, subotom, ne mislim da je tako nešto. Pa nije, bilo je svakog dana ako govoriš o 80-im, ono, TV Beograd,
Bilo je malo te ne svaki dan, ponedeljkom je bila drama, tad nije bilo filma, ali ne, bilo je utorkom, festo je premijere, sredom, kino, oko i tako nešto, četvrtak 3-2-1, petkom autorski film, jedan autor, jedan film, subota premijera, nešto kao za porodicu. A za nije petkom bilo onaj što je, onaj program što je uređivao Zelenović, kako se zove nešto? Pa Zelenović je sve uređivao. Pa nešto s one strane, ja se sećam koliko se petko sam gledao, Kvaj dan i tako nešto. Dobro, ti se to sećaš ciklusa Karika koja je nedostaje, da, posleće horor. To je baš, to je ta jedan ciklus, tad i nikad još. To je jedan film na dan. E, ali mislim i to je, ne ni na da, dan. Da, da. Nedelja u dva, imao si popodne, ne, yes. Mislim imaš dozvolite da se obratimo. Da se obratimo i onda... I popodne u pet. E, zimski bioskop je bio svaki dan film, to je tašno, u nekom terminu preko dana, ali inače... Shane svake godine najbolje yes, jednom i tako. Shane i Veracruz, ali... i Charlie Chaplin. Ali, htio sam da kažem, potpuno je problem, mislim, nešto to, gledanje filma tri dana, tri filma na dan, to je nešto što je pre toga bilo nezamislivo. I najveći, ovaj, farbi bioskopa nisu mogli da zamisle, mislim, osim ono, kad je bio filmski maraton. Ali inače je bilo nezamislivo gledati tri filma na dan. To je potpuno yes. Kao da se nešto... Binge-ovanje, mi smo počeli prvi, yes, prvi do binge-ovanje. Da, ali je potpuno nevjerovatno iskustvo, onda način, zaista, film, to je ranije si gledao filmu, to je igrano. Šta ti puste, uvijek šta ti puste, ali tako možeš da izabereš u bioskopu, ali ovde, zaista, ti možeš da uđeš... Ti si svoj Rade Zelenović. Ti si svoj Zelenović. Što je nešto što je potpuno, što je zaista potpuno promenilo filmologiju gledanja filmova za nas, za mene, to je nešto što... I sad, kod nas je to bilo povezano sa... u Jugoslaviji je to bilo zaista povezano sa nekim odnosom prema Zapadu. I vrlo je zanimljivo, ja mislim da je to nešto što je neistražena oblast. No, pre to, mislim, odjedanput, zajedno sa tim švercovanjem, kaseta, unošenje kasete i tako dalje, ranije to bio neki dozirani odnos, ti vidiš da je tamo postoji neki svet fantazije koji komentiraš tu istu. Dobro, pazi, i mi smo tu postali zapad svim ovim nesrećnicima, sve te mađarske, bugarske, yes. Rumunije, yes, yes. Znači, i naš TV program, yes, i naš bioskopski, a tek i kad su video, znači isto. Ali onda jednom no, tamo je bilo zabranjeno posjedovati. Jeste, jeste. Bukvalno, ne, apsolutno. Nisi smeo pisaću mašinu da imaš, a kamo li... Znači, kod nas je postojao taj vidrani odnos otvorenosti, ili tako, ali onda dolazi s ovim neka popuna eksplozija, znači, to ti dolazi u kuću. Vrlo je zanimljivo iskustvo. Ja pa jeste. Nedovoljno, kaj da kažem ovako, o bioskopskim iskustvima, bioskopske iskustva su relativno slična za ljude iz ono iz 20, iz 30-ih godina prošlog veka, 50-ih, 70-ih, 90-ih, nisu ista, jel? Ali to je to, uđeš u jednu veliku dvoranu i onda neko ti prikaže nešto na velikom ekranu, to je fenomenološka slična stvar. Ali ovo je jedno vrlo specifično iskustvo, a toliko je malo u vremenu, toliko je kratko u vremenu. Imam osjećaj da... Dobro, da ono, malo, najbolje naše godine, naših života smo proveli buljećim te trafi. Jedna neizgrađena ovo već na ovo iskustvo je nešto sasvim drugo. Ok, to je jedna stvar koja se to je druga, vezana za ove distributerske nastroje, to je zanimljiv fenomen, ja mogu... Tačno je da, kad su krenuli se pojavili distributerske nastroje, to je bio neki trash, dakle nešto što... Najjeftinije što su nalazili. Nije uvijek bio trash, ali najjeftinije što su ako bude neki B-movie sa Rutgerom Hauerom, ti si presećan, to ti bude kao neki super spektakl. Ali sa Winxhauserom je bilo dosta. Sa Winxhauserom je to super spektakl, nego su neki distributeri su prošli za svoje hitove, reklamirali su ih posebno od tih naslova. I tačno, jedan od njih je baš sa Rutgerom Hauerom, to je Split Second, to je bio hit, ja mislim, samo u Srbiji. I nigde drugde, to je drugde bio pod... Ma i ne samo oni, Vedlo, Kiks, sve njegov, onaj... Bio je na sebi, evo šedaš reklami, ne znaš šta, svi smo to gledali. I tu se nađe po nešto što je bilo i zanimljivo, i taj fenomen lokalnog hita je nešto zaista posebno, ne znam da li postoje bilo gde drugde, kad je horor u pitanju, pa dobro, Split Second je kao folk horor, nisi ne znam, yes. Pomalo, jel? Ali, Rune Stone mi pada na pamet. Da. A to je bio lokalni hit, reklamirali su ga na TV-u, sad mi gledamo, mi pričamo. Pa nema, odjednom ti ovaj iseče sve opcije i ti sad imaš suženi neki... Ali moram da kažem da taj film, po mojom mišljenju, je bolji nego što je prošao, mislim, nije hidden gem malo. Pa ne, to je neka dvojka, dva plus tada meni bio, a danas kad bi ga pogledao, možda bi mi bio i neki. Pa ima ona jedna scena koja taj film nekako podiže moj mančetor, kad oni instalacije
generacije, ona neka moderna umetnost i onda se ona neka žena pegla i onda se pojavio čudovište, to je sedmice, svi gledaju, to je kao baš lajca. To je kao da je bilo to. Da, ja isto veliki. Ja bih samo da se nadovežem, izvini, ali ovaj, sjajna ti je observacija, ali ja se ne bih složio da je odlazak u bioskop na istom nivou iskustva kao što je bilo u Beogradu. Da je, ti recimo u Beogradu su ostali samo multipleksi koji su u okviru, koji su u okviru tržnih centara. I to je stvarno jedna ono, koliko god mi mislili da kao nije, ti s leve strane prolaziš pored Zare, desne ti je, znaš ono, Nike, to sve puca na tebe i bojiti iskustvo i te generacije u Beogradu, ja sam 6 mjeseci proveo u Njujorku, oni su sačuvali svoje bioskope, znači imaju jednočinke, kako ih ja zovem, znači bioskope sa jednom salom, praktično zgrade koje su pravljene da budu bioskop. Ovaj, i te generacije... Uvijek još uvijek jedan takav bioskop, malo je multipleksizovan, ali postoji, ne znam što vidite se postoji. Vilingrad, da, da, znam. Ovaj, u tom smislu, ću da vam kažem, čini mi se da odrastaju generacije koje se vaspitavaju na određeni način da konzumiraju film, što opet sad kao da ne idemo neku širu filozofiju, ali doživljavaju ga isključivo mislim, kao... Mislim, pre u moje vreme bile su semenke i kokica, ali sad, evo te, to se ždere, to se šuška, to su kese ovolike, to su lavori, to su lavori ovoliki. Ne znam da li ste pogledali ove mlade generacije, kada dođu u bioskop gledaju što mene užasno iritira, nemaju koncentraciju, čim je neki dijalog. Da. Apsolutno ne, to je razgovor meni se kaže. Ali vidi šta hoću da ti kažem. Čim krene akcija, to se prede i gleda se. Čim prestane akcija, dijalog, apsolutno nemaju pažnje. Ali evo, vi me samo uputite, to je opet se na kraju svodi na neku klasnu kategoriju, jer cena danas, znaš, jedne multiplex projekcije košta 10 do 12 evra. Ja ne znam kako je bilo u vaše vreme, ali pretpostavljam da je bila nekako pomirljivija sa standardom. Pobegneš iz škole sa časa i kupiš kartu. Mislim, jedino koje je zadržao cenu, to je kinoteka sa svojim ono, 200 i 250 kartama. Ali mislim, tu ti je isto, mislim, izbor sada, mislim, kad ja stavim nešto kao Shock Corridor predstavlja, pa imaš da pogledaš neki horor, ili nešto što neko izabere ovako, inače, mislim, to su klasici filma koje ti gledaš, mislim, i tamo i sa filmske trake, ono, u kinoteci, tako da oni su zadržali tu cenu karte koja je pristupačna svima, a i u zavisnosti šta pustiš, ljudi dolaze ili ne dolaze, mislim, to je isto. Tako je. A što je najcenije, najmanje dolaze na domaći filmove. Da. To se pokazalo kao praksa. Pričam samo o fenomenologiji, pa, tog da. Iskustva. Je, se, da, da, da. Mislim da se menja. Ima još jedan od detalja, to je da kad uđeš u bioskop, pa je tako bilo u istinu nekada, mislim da je bilo drugim. Kad uđeš na jedna vrata, izaziš na drugu, izaziš na neku drugu, mislim, to je nešto što zaista doprinosi iskustvu. Ti se ne vratiš tamo odakle si počeo, nego izaziš u neki drugi, sve je potpuno drugi neki setting. Ne, ne, ovo sam ukljusima, to nije to. Sine koje su, to nije tako. Ili recimo trka Rošiću ili koji su kodavali karte, kupe karte pred duplu prodaju. Ja sam tako gledao od drumskog ratnika, sećam se kada vodi otac. Kupili smo zadnje dve karte u momentu kada ide ova scena i ovako zimom gledam. Oni krupan karte, tek posle sam skratio treba sedem. To mi je nekako ostalo u sećanju, ali bio je strašno veliki red za drumskog ratnika, znači od Istre pa do Kalača. To se odlično seća. Imamo pitanje za gospodina Miša, ako smete. Da li se nama čini, dok ste držali video grubi 80-ih, da je možda zbog tih kopija piratskih bio smanjen broj ljudi u bioskopu? Naprimer, prikazuje se Conan. Da li ste već imali kopiju Conana, pošto mi znamo da su u tom periodu malo kasne na distribuciju, odnosno na te neke svetske premijere, ili ste bili negdje tu u balansu, nekog ne znam. Ne, mislim da uopšte ne novi picaja, znači to prikazivanje piratskih kopija, loših piratskih kopija, može da bude po meni, iz mog iskustva, samo reklama filmu koji ćeš na kraju otići u bioskop i gledati kvalitetu. Kao što ja danas, recimo, taj film koji sam pomenuo, Kožno lice, koji sam imao na nekoj vrlo lošoj kopiji, ja sad uživam da ga kupim na DVD ili na Blu-rayu i da ga gledam na velikom ekranu sa 4x4. Ponovo ga gledam sa istim životom, ne sa istim životom, velikim životom. To je, mislim, uopšte nije po meni nikakav utjecaj imala ta piratska kopija. To je služilo samo
samo za ljude koji imaju nestrpljenje da jedva čekaju sad došao neki nastavak, neki veliki hit, da ga on što pre gleda. To je to, će gledati ponovo na kvalitetu škola. Imamo još neko pitanje ili nešto? Želim mišlju veću i zajedniča da sam. Vi znate Vrču Preković, MZ, videoteka? Ne. Želi, ne, da je to, oni su pozitivni po tome, moje prvo iskustvo, da sam imao mišlju. Zimokolnosti slišta priča, sredino 80-ih videori koji treba da opet su kontroliš. Dužo da ne smaram sada. Dobro. Meni je bilo najprije iskustvo da sam sređivao sa njima, kao klinac u osnovnoj školi, naravno, Clay Parker je 86. i Herbalom izbacio kao reza. I 87. kad mi imam ponudio to da sam gledao prvi deo kao reza, to je wow. Da, taj film je misteriozno vrlo brzo došao kod nas. On, yes, on za razliku od ovih koji jesu kastili, što veći je, hit, to kasnije dođe. Kojega je on nije došao u bioskop. Nije. Jeste. Da, bilo je svakakvih ludila tu i tih naslova improvizovanih, pa ti sad pogodi šta je to i kako je prevedeno i koji je to film iza tog naslova. I, mislim, 300 je tu čuda bilo o kojima bi se moglo pričati, ali ajde da vas ne smorimo previše. Ako nema više pitanja, ništa. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Večeras je videoteka na Sloteru. Dođite u Doljevac. Gledajte, Luka će biti tu, pa ako vam se svidi ili ne svidi, dobro, ako vam se ne svidi ništa, ako vam se svidi, priđite mu, pohvalite.